Poštovani prijatelji, dobroveče. Nedelja, 18 časova, emisija Iz profila. Gost večeras baš po vašem ukusu, zato što je on zajedno sa svojom suprugom svedok da na javnoj sceni ne mora uvek da bude sve ružno, ne mora da bude skandala, ne mora da bude svega i svačega kada je reč o privatnom životu, da bi bio u samom vrhu kada je reč o muzici. A on zaista jeste u samom vrhu. Onoliko hitova ima za sebe, onoliko koncerata, toliko ga volite, a u poslednjih nekoliko meseci ste ga obožavali kada je bio član u žiriju Zvezdama Granda. Doduše tajanstveni, ali toliko je simpatija osvojio da mi u Grand produkciji dalje ne prestajemo da dobijamo komplimente na njegov račun. Moj večerašnji gost je gospodin Aleksandar Ilić. Zdravo, Aco, dobrodošao i puno ti hvala što si pristao da budeš moj gost. Dobro večer tebi, svim gledalcima koji gledaju ovu emisiju i želim da ovako malo večeras proćaskamo opušteno i nadam se da će biti gledana emisija kao što uvek jeste. Jeste. Ja se stvarno radujem, nije sada to nikakva laskanje, niti sam samo ljubazan domaćin. Stvarno se radujem što si baš ti večeras moj gost, s obzirom na to da, kao što rekoh u samoj najavi, zaista imaš besprekornu karijeru. Sad, da li je to stvar do vaspitanja ili je stvar prosto do tebe zato što si takav čovek, ali nekako, to sam pričala i sa Biljanom kada je bila u istoj ovoj emisiji gost, vas dvoje zaista ozbiljno trajate na ovoj sceni, ozbiljne ste zvezde, a nikada se oko vašeg imena i prezimena nisu sad tu neki skandali, neke misterije, čuda. Nikada vi niste leteli avionima pa umalo da jedva ostanete živi, pa ne znam, vama da se dogodi. Pa slučajno paparacom naišao. Pa slučajno, da. Slučajno vas fotografišem. Nikada nije bilo takvih stvari, a opet ste rado viđeni gosti i kod mojih kolega u svim emisijama, a i na koncertima širom sveta. Od svega toga što si rekla, mislim da tu najvažnija rečenica je bila vaspitanje. Jer baviti se ovim poslom nije lako. I ljudi ulaze u ovaj posao sa različitim porivima, sa različitim željama. Ja sam ušao u ovaj posao namerno. Neko kaže da je slučajno, eto, naveo ga život. Ja sam zaista namerno ušao u ovaj posao zato što sam mnogo voleo muziku, zato što sam se obrazovao muzički. Ja sam završio nižu muzičku školu u Čačku, iako sam iz Gornjeg Milanovca. I onako kad sam negde pred kraj gimnazije svi planirali šta će da upišu, koji fakultet, ja sam pisao pravni fakultet, ali nekako ta ljubav prema muzici, i ne samo prema muzici, prema jednom načinu života. Ja kažem, kad se sretemo na godišnjicima mature, ja kažem, mene su privlačile daljine, ali ne samo daljine, geografske daljine, nego neke i životne daljine. Ja nikad nisam video sebe da nešto radim, da idem na posao ujutru, uz puno uvažavanje svih ljudi koji to rade. Ni to nije lako u krajnjem slučaju, ali stalno su me privlačile neke daljine, kako geografske, tako i neke životne. I na kraju kraja još je rano da podlačim neku crtu ili da svodim račune. Ali uglavnom, većina stvari je se ispunila iz nekih mojih dečačkih snova. E, odlično si mi šlagvor dao, to me baš i zanima. Zanima me tvoje detinjstvo. Rekao smo da si rođen u Gornjem Milanovcu. Ne, ja sam rođen u Ćupriji. U Ćupriji? U Ćupriji sam rođen, ali igrao slučaje. Zato što mi je majka mi je iz Paraćina, a moj otec je dobio prvu službu kada je završio zubotehničku školu, dobio Paraćinu. Tad se upoznao sa mojom majkom. I kad je majka mene nosila, otac je shvatio da, kaže, biti zubotehničar je okej, ali on je želeo da nastavi da studira, da bude stomatolog. I onda, pošto u to vreme nije bilo porodilište u Paraćinu gde je moja majka živjela, tako da sam ja igrao slučaja rođen u Ćupriji, ali uvek kaže da sam iz Gornjeg Milanovca. Ja sam odrastao i detinjstvo, onaj najljepši deo svog života proveo sam u Gornjem Milanovcu, pa pitanje je bilo samo da to rastu. Da, vezano za to detinjstvo. Kako je bilo odrastati u Gornjem Milanovcu? U Gornjem Milanovcu gde se pravi najlepši krem na svetu. Je li u tvoje vreme postojala fabrika Eurokrema? Jeste, ona je tamo negde
Uvek sam zavidela deci iz Gornjeg Milanovca što im je tu na dohvat ruke, da. Pa moje detinjstvo je bilo mnogo lepo. Mnogo lepo. Ja sam tad u detinjstvu imao neke svoje planove, neke svoje želje. Uglavnom su bile vezane za sport. Trenirao sam i fudbal i košarku, sve te ekipne sportove. U košarci sam bio malo bolji nego u fudbalu. Ali kad sam vidio da ima mnogo talentovanije dece nego što sam ja, onda sam maštao da budem sportski komentator ili sportski novinar. Stvarno? Da. I onda 74. godine, recimo, bila čuvena istorijska utakmica u Frankfurtu, to stari gledalci znaju, majstorica takozvana, gde smo mirili sa Španijom. I onda mi smo to pobedili sa 1-0 golom Katalinskog u 13. minutu. I onda sam ja to pisao onako nekim svojim dečačkim rečnikom, kako sam ja tu video utakmicu. I tako to me privlačilo da budem sportski novinar ili sportski komentator. I ovaj, ispunila mi se želja skoro. Skoro mi se ispunila želja. Igrali su pevači Granda i uopšte Estrada. Igrali su protiv glumaca Montevideo. A prihod je išao za onog dečaka Uroša koji je. Yes. I mene Saša Popović zove i kaže, ovaj, ti ćeš da prenosiš utakmicu. Ja sam toliko bio srećan. Što mi se eto sad usmiraj, što kaže, usmiraj i živote i karijere, ovaj, pružila prilika da se opravda. Ja sam toliko bio srećan, ja sam toliko bio ponosan što sam ja to tako dobro izveo, da odavno nisam bio ponosan na sebe kao tada. Stvarno? Da. I, ovaj, i to je išlo na televiziji Gram nekoliko puta, je ta utakmica išla. Ja sam to gledao do besvesti, ja sam to snimao. Jesu ti kolege s televizije snimili, dali CD sa tog? Nisu mi dali, nisu mi dali, ali je nekoliko puta reprizirano. I ovaj, toliko sam bio ponosan, onda su me tu vaše kolege iz televizije pohvalile. I eto, kažem, čovjek uvek treba da veruje, ovaj, nikad se ne zna kada će snovi da se ostvare. Ali da se vratim na ovo detinjstvo, je zaista bilo lepo. Ovaj, osnovnu školu sam završio u Gornjem Milanovcu i gimnaziju. Jesi bio dobar dečak ili si bio onako mestašan? Bio sam dobar dečak, da. Bio sam dobar dečak, bio sam onako malo stidljiv, pa da nisam imao razloga za stidljivost, ali na kraju krajeva i taj stid, kažu da mi smo sve ljudi donde dok čovjek osjeća stid. Kad stid kao kategorija nestane iz naših života, onda treba da se zapitamo da li smo na pravom putu. Bio sam tako malo stidljivo dete, ali posle sam ja to razbio, tu svoju stidljivost, posle sam postao čak posle pred kraj gimnazije malo i više nestašan. Tako da sad uhvatim sebe kad Ivana grdim za neke stvari, on je treći raz iz gimnazije, onda se setim sebe pa kažem dobro je, bolji si nego ja. Bolji nego ja, da. E, tako da ovaj... Ali čime ste se vi zabavljali u Gornjem Milanovcu? Vidite, tad nije bilo ničega što danas deca imaju, što im je sve dostupno. Mi smo imali Korzo. Korzo je bio broj jedan. Na Korzovu smo se gledali sa devojkama. Ko će s kim da prošeta, s jedne strane ulice, sa druge. Imali smo neke tribine u školi gde svako odeljenje trebalo da spreme neki kulturno-umetički program. Pa tu ima malo poezije, pa tu ima malo glume, pa tu ima malo pevanja, svega pomalo. Naravno, ja sam bio zadužen da malo sa harmonikom, malo pevam ja, malo pratim neku druga ili drugaricu. Kako smo se zabavili što se tiče izlazaka, jedino gde smo mogli da izađemo, to je bio hotel. Hotel u Gornjem Milanovcu, gde ima muzika. I recimo, u to vreme Verica Šerifović je sa svojim mužem, svojim orkestrom pevala tamo i tamo. Ali znalo se dok možemo da ostanemo. Do 12 sati. I u to vreme je otprilike i Fajdonta i mi smo sutra idemo u školu. Mada radnim danom nismo izlazili. Samo vikendom, petkom i subotom. Nedelja je bila rezervisana da se sprema za školu i ono. Ali sve u svemu jedno lepo i ono bezbrižno. Da, bezbrižno. Da su bila lepa vremena, lepo se i živelo. Roditelji su lepo zarađivali, mogli da vam moguće. Roditelji imali svoje plate. Od tih plata smo išli na more, u Crnu Goru. Za drugo nismo znali, ali bilo je lepo. Zaista i ovaj... Čačak je tu odmah blizu Gornjeg Milanovca. Kolika je razlika u kilometrima između Čačka i Gornjeg? 20 km. Jel postoji to rivalstvo između dva grada? Postoji rivalitet. Jeste vi zaljubljivali u devojke iz Čačka, a momci u... Kako da ne. Čačak je bio veći grad. I sad je veći grad. Čačak je bio ovako malo metropola, gde
u nekim poznim godinama gimnazije tamo pred kraj smo mogli malo da izađemo, malo da vidimo sveta, da vidimo grada, ali meni je, ja sam mnogo voleo Čačak i dan danas volim Čačak zato što je meni sudbinski, on može da Čačak meni preokrenu život. Jer iz Čačka je bio jedan orkestar sa kojim sam ja počeo, zvao se Kumovi, gde smo negovali sve žanrove muzike, a tu sam nekako ispekao zanat. A iz Čačka je i Predrag Vuković Vukas, kompozitor koji me je i na neki način otkrio. Uslovno rečeno otkrio, i doveo u Beograd i trasirao mi put. Ali pre svega toga, ti si bio dečak koga je jako zanimao sport. Pre više košarka, rekao si, nego fudbal. Zanimalo te to sportsko novinarstvo. Ali otkud ti u muzici? Kad si shvatio u stvari da si mnogo bolji pevač nego što si košarkaš? Pa, shvatio sam ja to već negde u trećem razredu gimnazije. Ima tu jedna cijela priča koju moram da ispričam. Nedeljko Bilkić i Dušica Bilkić su moji kumovi. Moj otac i majka su venčali Nedeljka i Dušicu i dali iste imena kao što se zovemo ja i moj brat, Aleksandar i Predrag. Samo je kod njih obrnuto, kod njih je Predrag stari, Aleksandar mlađi, za razliku od nas. I tako su Nedeljko i Dušica dolazili kod nas kući i Novica Negovanović i onda su oni tako uz klopu i uz piće, onako pevali. Ja sam onako to upio i onda nisam imao hrabrosti dovoljno dok su oni tu, da i ja uze harmoniku, da i ja pevam, nego sam čekao da oni odu, pa onda ja uze harmoniku, pa ponovim otprilike to što su oni pevali. I onda sam ja shvatio da to nije tako loše, ali da li je to loše, to treba neko drugi da kaže. Ali moj profesor muzike je Miloje Trmčić, jednom je došao i kaže da mu je otkazao pevač za nekog rođendan, nešto, i to je bio moj prvi nastup. Ja sam rekao, pa kako ću, ja znam samo jedno 5-6 pesama. Kaže, dovoljno, imam ja sve tekstove, ona. I tako je to krenulo, i to jednom kad krene, to je nezaustavljivo. Znam, ali kako si savladao tu svoju urođenu stidljivost? Da izađeš i da pevaš pred ljudima? E, a to je neverovatno. Ja sam imao neku stidljivost ovako životnu. Da kažeš dobar dan kada uđeš, recimo, u prodavnicu, sramota te da kažeš dobar dan? Ne, kažem ja dobar dan, ali nisam nekako nikad se osmelio da budem neki lider u društvu. Tako, to me je nekako uvek sputavalo i dobro je što moj sin vidim da nema tu stidljivost. To jeste dobra stvar što se tiče ovako života i to, ali je isto jedna kočnica. Jedna kočnica koju čovjek nosi sa sobom. Ali je neverovatno kad sam pevao, valjda sam bio siguran u sebe da je to dobro. Tu nisam imao nikakvu stidljivost, čak ni tremu, trema je stigla kasnije. Trema otprilike nešto. Kad si shvatio odgovornost da je to dobro. Ona je došla kasnije. I neko je to rekao da ljudi kad jednom čuju aplauz, i pogotovo mladi ljudi, kad jednom, i to bi možda bilo i neko objašnjenje i za ovaj fenomen današnji tolikog broja mladih ljudi koji se osmele i krenu da se bave tim poslom za ceo život. Možda je fenomen u tome što sam ja čuo od jednog velikana, kaže, ko kao mlad jednom čuje aplauz i kome aplauz ostane u uhu, više nikad u životu ničim drugim ne može da se bavi osim time. Možda tu verovatno ima mnogo, mnogo istine. To je jasno. Nekako to ti je priznanje da vrediš, da si nešto dobro uradio. A kad su te prvi put čuli roditelji? I jesi li se plašio njihovog suda i jesu li ti bili podrška kada si rekao da želiš da se baviš muzikom? Pa to je bila jedna priča koja se verovatno ponavlja i iz generacije u generaciju. Moj otac je bio stomatolog, majka je medicinska sestra. Ja sam sebe video u nekim društvenim naukama, neki pravni fakultet i to sam i počeo da studiram, ovo, ono. Ali sam znao da moje srce negde bije i da opet da se vratim na one daljine i da mene privlače neke druge stvari. I onda sam jednom, pozvali su me iz mog orkestra, iz Kumova, ali ranije nego što je trebalo, jer ja sam vikendom išao kući. Jednom je, ja sam došao sa koferima i otac kaže, otkud ti sredom? Preko, ovi su moji ugovorili da pevamo i četvrtak i petak negde u... On kaže, vidim ja da od tvoje škole neće biti ništa. Naravno, ja sam prećutao, znao sam da je u pravu. Posljedno mesec dana ja sam se vratio i rekao sam, Ćale, ja ću da pevam, to mi je životno opredeljenje. I na moju veliku sreću nije bio od onih zadrtih roditelja koji, ne, ti možeš da pevaš, nek ti to bude hobi, ali školu moraš završiti. On je rekao ovako, ti vrediš, imaš veliki talenat, ali ako to želiš, onda
neka ti to bude preokupacija i posveti se tome, nemoj da dođeš za tri godine pa da kažeš sad neću ovo, hoću nešto drugo. Ali ja sam znao da je to veliki izazov za mene i da tu šansu koju dobijam teško da će mi se više kad ponoviti i znao sam da moram da je iskoristim. Vreme, godine su polako prolazile, ja sam već osjećao da sam ispekao zanat, trebalo je nešto učiniti. Da, ti si sa tim orkestrom nastupao, pardon, širom... Širom Srbije, da, Srbije, ali uglavnom da. Taj naš kraj, tamo Čačak, Milanovac, Kragujevac, Užice, Zlatibor Šumadija i tako. I onda su me sretali ljudi, ljudi koji su dolazili iz Beograda, koji su imali neke veze sa medijima, da bi bilo dobro da ja dođem u Beograd, da ovo, da oni nudili mi neku saradnju, međutim, ja sam teo da to ide nekim svojim prirodnim tokom, da prvo ja sazrim kao ličnost, kao pevač, pa ćemo polako postati. I onda, kad sam imao 22 godine, rekao se, Ćale, treba nešto da snima, vreme je. Slušam neke koji su gori od mene. I koji su po kvalitetu, po mom mišljenju, tad bili gori od mene, a vidim da nešto prave. A ja još uvek ništa, da. A ja još ništa, da. Iako sam imao titulu Prvi glas Srbije, Udružene radio stanice Srbije, pa kao predstavnik Radio Čačka, pobedio kao najmlađi učesnik 1980. godine, i onda to je bila neka ulaznica kao za veliku scenu, međutim kako kod nas to bio, toga nije bilo ništa. I onda se shvatio da čovjek mora sudbinu da razgrabi sa svojim rukama i da se bori. I onda je moj otac okrenuo Predraga Vukovića, Vuka se u Čačak, predstavio se, kaže, ja sam doktor Ilić. I da li biste bili ljubazni, čujete mog sina. Odemo mi tamo i on kaže, zašto ste baš izabrali mene? Od toliko kompozitora, pa kaže, ja volim vaše pesme, sviđa mi se koje, ja kaže, nabrojim. I on sedne za klavir i kaže, da li možeš da otpevaš pesmu? Odvedi me druže pod prozore njene, to je on komponovao za Zorana Jovanovića, kaže, da, mogu. A da li možeš iz iste intonacije kao on? Rekao, mogu. On je samo tu jednu pesmu smo probali, on je spustio klavir i rekao, pruži ruku i rekao, sarađujemo i tako je to krenulo. I eto, traje. I traje do dan danas. E, kako je to izgledalo da iz Čačka, od jednog radnog pevača, poznatog u svom kraju, u mestu svog rođenja, biti prvi glas Srbije, ti dođeš u Beograd i krene ta zvezdana prašina i groznica po tebi. Kako je to iz tvoje vizure izgledalo? Kad si prvi put čuo sebe na radiju? Pa, mnogo lepo to izgledalo. Znate, ja... I taj susret sa Beogradom, uopšte, to uvek pitam ljude koji dolazi iz unutrašnjosti. Da ja, tad dok sam putao prema Beogradu sa Vukasom u kolima, dok smo putovali iz Milanovca sa njegovim čuvenim Volvom, ja sam razmišljao, ovo je dan kad se moj život menja. A što, dolazili ste nekim povodom? Dolazimo na hit paradu, ja sam debitant. Ja sam debitant sa pesmom Oče moj veliki oče. 1983. godina. Ja sam video sebe, putovali smo, ja ćutim, on kaže, zašto ćutiš, ja kažem, razmišljam. Ja sam, rečemo, ovo je šansa koja se ne propušta. Sad, hram narodne muzike, dom sindikata. Odjedan put vidjam sve zvezde koje dojuče sam vidjao na televiziji, ali dobro, negde sam ih vidjao i na nekim zabavima na kojima sam ja nastupao. I prvo smo išli mi početnici, nas troje je bilo, i sad ostali smo u hotelu Excelsior. Sad ja taj susret sa Beogradu, što si me pitala, ta svetlost Velegrada, ja kažem sebi, pa dobro kad sam rekao i dovde do gura, i to ovo je nešto, pa i ništa više da se ne desi, bar ću imati šta da pričam u narednih godinu dana kad se vratim u Milanovac. To je onako iskreno, pošteno. Dobro, jasno. Što kaže dečački. Ali sad ništa to ne znači, postoji ta scena velika, postoje dva velika orkestra Dragana Aleksandrića, ne znam koji je bio drugi. Interesantno je da ja nisam imao gram treme. A znate zašto nisam imao treme? Zato što sam bio siguran u ono što smo vežbali. Jer tad sam mnogo vežbalo. Ja sam tu pesmu toliko vežbao, Oče moji veliki oče. Svaki dan sa Vukasom na klaviru smo toliko vežbali da me probudite u 3 sata noću i da kažeš, a sad kreni od druge strofe pred refren. Znači, to je toliko bilo nešto. Danas se malo vežba. Danas ništa, uđete u studiju, pesmu dobijete, preključe, sutra je već snimate. Vi morate da spavate sa tom pesmom, vi morate da živite, dok idete u samoposlugu, dok kupujete nešto, vi morate da razmišljate o njoj. Kako ćeš tu reći da kažeš, kako ćeš da ispevaš? Tad se stvarno puno vežba. I zato i nema treme. I ja ovako izađem,
Bio sam broj tri, Sveta Vuković, legendarni voditelj je vodio, najavi mene, krene foršpil, ovako mrak je, ja krenem prvu, vidim moga oca u trećem redu, kako plače. Ali mene to nije, plače od sreće, ali mene to nije pokolebalo u mojej želji, u moje namere, u mojej sigurnosti. Ja sam, još do refrena nisam došao. Vazi, tad su bili jako strogi kritičari i publika. Još nisam stigao do refrena i odako iz jedne tišine, odjedan put prolomi takav aplauz, da toga sad kad se setim, iako je prošlo 30 i kusur godina, ja se sam naježim. Ja kažem, to je to. U sebi samo kažem, to je to. I sutra TV Revija piše, ako se za nekoga može reći da je otkriće ove hit parade, to je Aleksandar Ilić iz Gornjeg Vranja. Zamislite te sreće. Pa mogu da zamislim. Mi smo druže približnih godina, al poslušaj svoga druga, nije ona jedina. Nek prestane tvoja tuga. Što si vino, što si žene, tako rano odbacio? Mlasi da ti život pene. Ne daj se, ne daj se generacijo. Što si vino, što si žene, tako rano odbacio? Da ti život mene. Ne daj se, ne daj se generacijo. Spremaj druže ljubavne podvige, osmehe ti podari, živi život bez brige, jer brzo se brzo stari. Što si vino, što si žene, tako rano odbacio? Mlasi da ti život vene. Ne daj se, ne daj se generacijo. Što si žene tako rano odbacio? Mlad si da ti život vene. Ne daj se, ne daj se generacijo. Da je crno s tobom se ne slaže, na svoj život lepše gledaj, to ću da ti dokažem, al ženskom se carstvu predaj. Što si vino, što si žene, tako rano odbacio, mlad si da ti život vene. Što si vino, što si žene, tako rano odbacio, mlad si da ti život pene. Ne daj se, ne daj se generacijo. Tog dana kada si znao da ti je to prvi nastup, jesi li se opterećivo time, jao, šta ću da obučem, kako ću odelo, ili ti je samo bilo važno da dobro pevaš, da dobro nastupiš? Sve sam ja to u svojoj glavi. I kako će da mi bude pantalone tegir, neki sako je bio onako belo sa nekim tegir, nekim štrafticama, bela košulja i jedna crvena mala lepter kravata, koju sam, nažalost, izgubio. Teo sam da je čuvam onako kao neku amajliju. Kao uspomenu, da. Znači, ja sam sve to imao u glavi, kako će to da... Nije tad bilo ni stilista pa da nekoga konsultuješ, nego onako neki svoj dečački stil, neki svoj ukus,
Jel se sećaš šta ti je otac rekao posle tog nastupa u Domu sindikata? Da. Pa nema veće sreće, nema veće sreće nego kad, kad dobiješ, i uopšte ljudi kad dobiješ od roditelja, kad dobiješ pohvalu. Ja zato danas gledam da mog sina što više hvalim, naravno kad zasluži. Da. Nekad, ne onako da budu to isprazne neke rečenice. Jer to obogaćuje u stvari čovekovu dušu. I ovako završi, pošto su dva bila koncerta, jedan od šest, drugi od devet, i onda kad se završio prvi, moj ćale samo prođe pored mene i samo kaže, mali, bravo. I to je bilo jasno, da. I kako se onda, je li to ta bila odskočna daska? To je bila ta odskočna daska i posle toga ide album. Ne, prvo ide turneja. Prvo ide turneja. Jesu li ti možda starije kolege, kolege priznati umetnici i rekli bravo mali, svaka ti čast? Pa jesu neki, a neki me nisu me dočekali raširenih ruku. I sad kad gledam ove mlade koji ne dolaze, ja se uvek setim toga i svakom pružim ruku. I svakom pohvalim i svakom kažem dobar si. Bravo. Jer ipak je to, ali ne, nije to ono foliranje, znaš, samo da bi sad ja nego... Razumem, ja naravno, podrška, znaš, onda neka podrška, znam kroz kakvu golgotu oni prolaze i ono sve. Bilo je ljudi koji su me, kolege koji su mi podržali, a bilo je i oni koji su, uopšte me nisu dočekali raširenih ruku i to je moj bit prvo razočarenje. Da, a kad, danas, ja sam verovao da su svi bajni. Ali danas kada sretneš te ljude koji te nisu dočekali raširenih, kako s njima komuniciraš? Jel im kažeš? Ne. Nikada im nisi zamerio. Mislim da postoje stvari, ne treba sve reći. Treba nešto i da ostane, čovjek treba nešto da zadrži u sebi, kako se ono kaže, ja sve što kažem, mislim sve što mislim, sve što kažem, ali ne kažem sve što mislim. Ali ne kažem sve što mislim, da. Dobro, to je lepo. Tako da srećen si, kolege smo danas i ali hoću da kažem, nije to baš tako i onda nije to sve bilo med i mleko. Osjetiš ti, ne treba niko da ti kaže, ali osjetiš ti u vazduhu ko se raduje zaista što si to nešto lepo nekrenuo ili ovo ono, a ko te dočeka na nož. Ali dobro, valjda je to sastavni deo života. Ko će dobro, ga znati? Dobro, ali to je negde u neku ruku bio možda i motiv da kreneš još čvršće yes, dalje. Yes. Da pokažeš i vidjet ćeš ti, bit ću ja još bolji. Dobro, i onda, je li to uslovilo da se preseliš u Beogradu? Pa nisam odmah, Ja teško je bilo doneti tu odluku, znaš da ideš u Beograd. Pa naravno, kada je mama kod kuće pegla, kuva ručkić. Vezu sam se ja za Milanovac. Ja sam mislio, po što? Nema veze s to što ja sad to radim, ja ću u Milanovac pa ću dolaziti, pa kad treba. I jedan detalj je bio presudan. Zvali su me da dođem neki intervju za dan za novine Sabor. I sad to treba u 9 sati u Hotel Union. Ja sam krenuo u 5:30 iz Milanovca autobusu. I došao da budem tačan ono sve kako treba, da bi se pojavio neko u 9:30 i rekao, jao, pa mi smo te zvali da ti kažemo da od toga nema ništa, da je to otkaz. I ja ovako došao džabe i kaže, moj aco, moraš ti da dođeš za Beograd i tako sam se preselio. Si znamio 80, stan? Da. Znamio sam stan i posle sam iznamio stan kod Bilje. Posle si odlučio da živiš sa njom. Ali doći ćemo do tog momenta. Tvoja karijera zaista kreće onako stepenik po stepenik, polagano. Ljudi sveta muzike te priznaju. U Srbiji već se onako čulo za tebe. Pa ja sam morao da prekinem karijeru. U tom momentu kad mi je krenulo baš onako, kad je došlo i Ne daj se generaciju i morao sam da idem u vojsku. Morao sam da idem u vojsku. Jer ja sam jedini koji je, to nisam nikad pričao, ali jedini sam koji je služio iz dva puta. Kako? Pa ja sam prva ona generacija koja je posle srednje škole, koja je otišla, znači, kad je bio onaj zakon, ne znam da se ti sećaš, ali gledalci sigurno znaju da je izašlo, znači, završi se gimnazija, srednja škola i odmah se ide u vojsku. Ja sam tako i uradio, i to sam u Beogradu što da služim. I na moju nesreću, ja se tu razbolim. Razbolim se posle 3 meseca i mene otpuste privremeno iz vojske. Dobio sam zaraznu žuticu na vakcinaciju. Na vakcinaciju smo stalno nešto vakcinisali u JNA. Malo, pa neka vakcina i nekako sam ja tu dobio žuticu i mene su otpustili na godinu dana. Dok se ne opore. Međutim, umjesto godine dana ja nisam otišao 8 godina. I mislio sam da su na mene zaboravili. Kad ono? Kad ono, ja u Cavtatu sa Biljom,
na moru, uživamo, došli smo negdje iz neke Australije i mene moja majka zove i kaže, nemoj da si kiraš, dobio si poziv za vojsku, ja, pa kuću sad, znaš, taman krenulo, zalaufalo se. A popularan! A posla, a svega i ovo, ono. Ja sam samo izustio, gde? Kaže, Niš. Okay. Zato što je Niš. To je divno, to mi je bilja, da. I tako da sam prekinao, oni su meni računali. Kako si bio u Nišu? Oni su meni računali svo ono vreme koje sam u prvoj bio tako četiri, morao sam još 8 mjeseci. Ali bilo je teško, bio sam najstariji u vojsci, zaljubljen. Da li ima gore nešto? Nema. MC najstariji, MC zaljubljen, MC postao malo i popularan i ovo ono i odjedan put sve te to seče i ti moraš. Ali zato... Leva, desna, jedan, dva, vojska i... Ali sve čovjek izdruži. Ali zato biljini tata i mama vode računa... Mese se pite za zeta, sve se sprema, tu nema priče. Da se mi vratimo, pa Biljana mi je pričala kako je to izgledalo iz njene vizure, ali sad ćemo morati od tebe da čujemo. Nedi se generacijo je pesma koja te stvarno vinula u ono top 5 pevača, naročito mladih. Bio si izuzetno zgodan i sad si, ne kažem, ali crna kosa, brkovi, popularan, mlad, nekako... Biljana i ti ste tada bili, niste se poznavali još uvek, ali bili ste dva pevača onako najpopularnije u tom trenutku. Ko ti je napisao Nede se generacijo i jesi li znao da će to biti hit? Nisam. Čak nije mi se nešto nije dopadalo. Moram pošten da budem, da. Ja sam pevaš i dan danas. Da, i dan danas. I ona mi je što kaže, eto, lična karta. Ja sam to spremio, taj materijal da snijem, međutim, ispala neka turneja u Nemačkoj, pa ja sam ja to odložio... Pa kad se vratim iz Nemačke, ovo, ono, i onda sam došao i se, Predrag Vuković je komponuo tu pesmu, i ja sam, kad sam se vratio iz Nemačke, to snimio, i dolazi poziv za Iliđu, za festival. I kaže, Vukasić ćemo na Iliđu, ovo, ono, i ja odim na Snežana Đurišić, Merima, Radiša Urošević, Ljuba Lukić, bosanski pevača, ne sjećam se, ali, znači, krem dela krem. Apsolutno. Iliđi i kad je došao onaj referen da ja sad treba gore ono da izvučem Ne daj se generacijo, kakav je to aplauz se prolomio. I onda sam znao da je bilo polufinalno večer i onda u finalu sam osvojio prvu nagradu publike i prvu nagradu stručnog žirija. I onda su to sve naslovne strane bile, pobednik Iliđe, to je baš bio onako 85. godine, negde u zimu, baš je bio onako pun pogodak i ta pesma, od jedan put čim smo se vratili iz Sarajeva, onda su to krenule radio stanice. Na svim radio stanica prvo mesto, ovo, mi smo tad pratili, nama je radio bio sve. Do televizije se teško dolazilo i retko, nekoliko puta u toku godine. Ali radio je bio sve, onda te radio stanice, pa pratiš radio Šabac, radio Aranđelovac, radio Požarevac, radio Čačak, ko te vrti, ko te ne vrti, obilazili radio stanice. Jedan lep period života i i tebi je ta popularnost prijela u svakom smislu te reči i od ljudi koji su te prepoznavali na ulici do toga da si bio sada potpuno samostalan i finansijski nezavistan u odnosu na svoje roditelje. Jedan detalj mi je ovako, ja sam još bio u Milanu, a sve dolazio do Beograd i onda su bile robne kuće Beograd, nije bilo sad takvih ovih tržnih centara kao šta, ja sam nešto, sećam se da sam išao nešto da kupim uz one pokretne stepenice, a dve devojke su silazile suprotno i rekle, evo Gaca Ilić. Bilo mi drago da me i u Beogradu znaju. A jesi li ti znao za postojanje Biljane Jeftić? Ja sam Biljanu prvi put video na jednom humanitarnom koncertu u Kragujevcu. Ja sam tek imao jednu ploču iza sebe, Isplaće se na grudima mojim, a ona je tek trebala da izda svoj prvi i došla je sa pokojnom Radmilom Todorović Babić. Tu na koncertu, jer to je bilo, na koncertu su tada dolazili i muzički urednici, radio stanice, televizije, pa su se tu dogovarali, ugovarali poslovi i tako. Ja sam vidio tu devojku i... Jesi li pomislio, izvini što te prekidam, Bože, ovo je najlepša žena koju sam ikada video? Pa pomislio sam kako je lepa žena i odmah sam pitao ko je. I onda su mi rekli, nemoj mnogo ti da se, kao, raspituješ o tome, znaš, kao, dobro, reko ljudi moji, pa šta ima veze, pitam. I onda smo uveče se to namestilo da smo sedeli na nekoj večeri tako blizu jednog drugog i malo smo pričali, malo se bliže upoznali i to je bilo sve. Životnost je ona otišla svojim putem, ja svojim putem. Nismo se vidjeli skoro godinu i po dana, uopšte se nismo vidjeli.
ali onako ostala ti u lepom sećanju. Ali da, ostala u lepom sećanju i ona je već postala, posle toga ona je već izvela taj prvi, počela, Boga mi ovako na velika vrata, ušla i ja sam imao jednu turneju s njom gde sam ja nju nešto, mislim, moram da pričam onako kako jest. Moraš. Ja sam nešto se tu udvarao, međutim, korpa. Nisam prošao. Ali, ja kažem, nema veze, stara sam ja čekalica. I onda, posle toga, isti taj menadžer opet me zove i kaže, e, ovaj, u januaru, krajem januara, upiši tamo turneja Jug Srbije, 20 dana, ovo, ono, pa ko peva? Kaže, ti Biljana. Koja Biljana jesi? Pa šta me zoveš? Misli se u sebi. Da. Kad naš, ono. Kad sam dobio korpu. Kad sam dobio korpu. Ali kad ja sam rekao, ovaj, čovjek, ako je do nečega mu stalo u životu, treba bude uporan i o tome ćemo kasnije. O tome ćemo kasnije, jeste. Kako je izgledalo uopšte biti momak, biti popularan i raditi koncerte, raditi, tada u to vreme nisu bile tako, ne znam, diskoteke tog tipa kao danas, nego hale i restorani. Kako je to tebi izgledalo, s obzirom na to da si živi u Beogradu sam, roditelji su bili u Gornjem Milanovcu, ti si bio vezan za Gornji Milanovac, opet si bio jako popularan. Pa, teško je prvo otići iz porodičnog doma, kad se rešiš na taj korak, ali znao sam da neću da se vraćam. Neću da se vraćam, hoću da izdržim i te teške momente i ono kad si nekad sam, kad ti je zaista potrebna i ona roditeljska ljubav i pažnja i puna kuća ljudi, što kaže. I nekad ostaneš, prvo sam bio po hotelima, sam živeo, pa nekad ostaneš sam, pa ti je teško, pa nekad pomisliš, kažeš, Bože moj, šta mi je ovo sve trebalo, mogao sam lepo sve to, ali, što kaže, opet me vukla ta želja, nema povratka, idemo dalje, bit će teških momenata. A ovo što si me pitala, nisu tad bile ti klubovi, nisu bile diskoteke. Znači, uglavnom su se radili koncerti. Koncerti, aha. Da, koncerti su se radili i uglavnom pevaš svoje pesme. Jer nismo bili sami, to imalo. Jesu to bile one velike koncertne turneje, recimo vas sedmoro, osmoro, pa autobus, pa... Tako je. Hit parade raspevane jeseni. Onda ovako drugo su radili menadžeri po celoj bivšoj Jugoslavi. Pa nas ide, recimo, 4-5 pevača. 3 muškarca, 2 žene, ili obrnuto. A sve, meni je to sve bilo tako lepo. Meni je sve to bilo tako zabavno. Ja sam sve to gledao kao jednu veliku priliku da vidim sveta, da upoznam nekih ljudi. Znači, i dan danas, evo, to je negde ostalo, to u meni, da mi ništa nije teško. Nije mi teško ni da putujem, ni da putem po aerodromu po 4,5 sata. Znaš, ono, možda to deluje kao fraza, ono, ali nekako sve mi se čini da sve dok i putuješ i sve dok radiš, živ si. Yes. A pogotovo u to vreme, to je stvarno bilo vreme druženja. Tad je bilo vreme neke ljubavi. Pevači su kad dođu u neko mesto, pogotovo manja ova mesta, tu su bili dočekani raširenih ruku, tu su bile večere, tu su bili ručkovi. To je bilo jedan tretman zaista onako da se čovek osjeća lepo, da povrati neko samopouzdanje ako mu se možda u nekim momentima poljulja. Zaista su pevači bili ovako poštovani. A jeste li ste vi tada u to vreme družili? Putujući u tim autobusima zajedno pevali, pa kada se vratite u svoje domove, jeste li se družili, posećivali ili ste samo bili kolegi? Pa moram da budem iskren, nije tu, bili smo samo kolegi. Ipak nisam ja napravio neka velika prijateljstva. Ne krivim ja tu sebe, niti bilo koga. Ja sam ipak odlučio se da, što se tiče prijateljstva, da to budu ljudi sa nekih drugih strana, iz drugih profesija, negujem ona svoja stara prijateljstva. A ovo su više kolegijalna neka uvažavanja, poštovanja, kad se vidimo. I malo sam sa nekim kolegama koji su neki približni mojih godina, tako smo se malo družili, ali to je opet za jedno kratko vreme. Ali smo se na tim turnejima lepo družili. Pa smo igrali bingo u autobusima, kao u tombolu, znači. I sad onda tu igramo i sad zaokružujemo brojeve, pa to su bili šale, pa svađe, pa se posvađamo ko je dobio onu tombolu, koje to su sve bila. Ali vi ste imali vrlo često te koncertne turneje, ne znam, u jednom gradu, recimo u Paraćinu, u 6, u 9, u Ćupriji, pošto je to blizu. Koliko je to bilo naporno? I to nije, Boga mi je bilo nedelju dana, to je bilo po mesec dana. Po mesec dana, pa smo išli i za inostranstvo, sve tako, to velike autobusi. Bilo je naporno, ali ko te pita šta je naporno kad prvo radiš ono što voliš, drugo si okružen
kolegama, velikim imenima. Uveče dobiješ ovacije na otvorenoj sceni. Da, svi te vole, činiš ti imaš honorar, pa ima li nešto lepše u životu, mislim, znaš ono. To je. I dan danas pomislim i kažem, zaista sam privilegovan čovjek da se bavim nečime. To je Bregović, ovo je najlepše rekao od svih. Imam sreću da za pare radim ono što bi radio inače i džabe. Jeste. Da. Jeste, to je istina. Radio bi džabe. E sad dobro, sad me zanima onaj segment tvog života kada Biljana i ti postajete jedno. Odnosno, kada ti shvatiš da bez Biljane nema života. Pa sigurno posle roditelja najznačajnija ličnost u mom životu. Januar 1986. godine. I ja krećem, ja mislim idem za Beograd. Pokojni Stjepan Radovanović, menadžer. I sad ja, obično se ispred manježa polazilo. Tu se čekamo, sačekavamo se, pijemo kafu dok svi ne stignu. I ja ga zovem uveče iz Milanovca i kažem, je li Stjepo, gde da budem ja sutra u Beogradu, odakle krećemo? Kaže, pa ne dolaziš ti za Beograd. Pa rekao, kako, gde? Sa Niš. I onda ukapiram, povežem sve i to. I ništa, ja dođem naravno prvi i pojavljuje se Biljana u nekoj bundi, ovako, lepa. I ovako, pošto je bilo to nešto blizu nove godine, posle nove godine, i ja sam joj da joj čestitam novu godinu, a sad ja vidim da to čestitanje nije bilo tako... Mlako. Da, formalno, nego osjećala da je to malo onako... Prisnije. Da je to malo bilo prisnije, kažem, dobro, dobro. I tako jedan dan, drugi dan, treći dan, četvrti dan, i tu mi počnemo da se zabavljamo. Vi ste se stvarno ludo voleli, tako i dan danas, ali ste bili ozbiljno zaljubljeni jedno u drugo. I to je i ona rekla kada je bilo u ovoj emisiji, a boga mi moje kolege kažu, starije kolege od mene kažu da, što su vas pratili, da je to bila jedna od ozbiljnijih ljubavnih priča na javnoj sceni. Jeste, i onda smo, kažu, počeli da se zabavljamo i onda, ja sam imao 25 godina, mlad čovek, pun energije, pun strasti i... Zaista je to velika ljubav, naravno i dan danas, ali tada je bila ona mladalačka, jaka. Koliko ste se zabavljali pre nego što ste rekli? Tri godine smo se zabavljali. E, kako si je zaprosio i kako izgledalo kad si prvi put otišao kod njenih roditelja u Niš, odnosno u Grejač? Pa, njene roditelje se prvi put video na koncertu u Nišu jednom, gdje su oni došli da gledaju koncert i onda posle koncerta, bilo to više pevača, ona me pozvala da te upoznam sa mojim roditeljem. I sad onako prvi taj susret bio onako malo formalniji. Drago mi je kako vam se svidao koncert, onako sve. Ali ti već u svojoj glavi imaš kako da osvojiš roditelj. Kako vam se svidao koncert, a majka njena kaže, ma koncert je bio dobar, ali kaže, ali ti si najbolji. I ja sam onda tu rečenicu shvatio da majka u stvari... Da imaš zeleno svetlo od mame. Da šta u stvari navija za mene. Jes. I onda je tako smo počeli da se zabavljamo, imali smo mi jedan buran period, nije to bilo baš tako sve, znate, lako je sad doći ovde pa sad pričati da to sve bilo mled i mleko, pa je sve, nije bilo tako. Mlad čovek, ljubomora koja je normalno u tim godina da postoji i kod mene i kod nje, ali ona je dobra kad je u manjim bočicama, ako pređe u neke veće bočice, onda je malo, onda je patologija u pitanju. I onda smo imali te bure i naravno ja vojsku još imao tu i plus to sve. Jesi li bio ljubomora dok si bio u vojsci, a ona peva? Da, i ja nosio to breme na svojim leđima i sad kad sve to sabirem i oduzmem, pogotovo što su svi ti brakovi javnih ličnosti unapred bili osuđeni na propast. Meni je jedan kolega na aerodromu posle svadbe. Čestitan je ovako što smo se uzeli i kaže, e, malo ironija, a malo i ozbiljno, kaže, čestitam, nek se srećam i da ti kažem nešto, kaže, nemoj da se razvijete baš prve godine, sačekajte bar drugu. Znači, poruka je jasna bila. Užasna, naravno. Poruka je jasna, što je to, međutim, iz ove sad perspektive ja vidim koliko sam u stvari ja najveći pobednik. A zašto? Pa zato što sam video da je Biljana žena s kojom se može provesti vek. A sad kad ti je ona mlada, popularna, sa svih strana je sad već u novinari, menadžeri, svi ovo, ja sam sve to tako izneo.
možda je se videlo na meni negde ta ljubomor, ali ja sam sve to ipak onako dostojanstveno negde izneo i na kraju uspeo da dokažem da je ljubav pobedila i da je ona ta žena koja zaista vredi pokloniti mladost. Kad zamislite kad nekom date mladost, to je najviše što možete nekom da poklonite u životu. Zamislite, ja 25 godina što kaže, ja se nekad šalim pa s njom kažem, pa ja samo što sam zakoračio na estradu, dve godine sam samo bio momak, ti si me odmah uhapsila, kao ja se uhapsila, rekao, ja ništa nisam ni proživao, ona kaže, a ja šta sam i tako. Ali na kraju krajeva, drago mi je ne zbog drugih, što sam možda nekim drugim ljudima zapušio usta, nego drago mi je zbog sebe, što me onaj osnovni instinkt, muški, nije prevario da je to žena s kojom se može preživjeti vek. To je najvažnije. Evo ruke kao žena, svaka čast, divno. A kako si zaprosio? Išao si kod njenih roditelja u grejač, je li tako? Ne. Ja sam završio vojsku i onda sam izašao, vraćam se ponovo na scenu, ponovo slijam ploču, počinju ponovo turneje, ovo sve. I sad, već se 3 godine zabavljamo, treba da vidimo, ili ćemo ili nećemo. I ja ovako u Kosovu, u Sremskoj Mitrovici sedimo za stolom, treba da počnemo da pevamo neku zabavu i ja je pitam da se uda za me. Samo ja i ona za stolom, čekamo da muzičar sedne. Na šta ona meni kaže, da se udam, kako? A gde ćemo da živimo? To je njeno vrlo prvo pitanje. A ja onda izlačim keca iz rukava, ovako. Kažem, u mom stanu. Kaže, ti imaš stan? Rekao, da. Ti si kupio stan? Ja sam imao stan, ali čutim. Nisi rekao? Ja imam stan, ali stanujem privatno. Kod nje, lepše mi. Što je normalno. Dobro, potpuno logično. A kako si kupio stan? Kupio sam stan, da, ja, malo otac i kupili smo stan. I dan danas ga imam, iako sad živim u našoj kući. I dobro, kad si rekao, imam stan? Kaže ona, da, a jel mogu da vidim stan? Ja odmah. 970 taksi. Halo? Taksi, noć, 10 sati. Znači, ona ne veruje sad, ona misli, znaš, kad je ovaj pre uspeo za 2-3 godine pevanja. I on jeste prazan. Ali je stan. Ali je stan, ja. Ali je stan. I mi noću dođemo. Evo, reku žena. U stvari, ona je tad videla da sam ja domaćin. Jer žene, šta žene vole? Vole, naravno, da si lep, da si zgodan, da si šarmantan, ono. Ali žene vole domaćina čoveka. Kome ti daruješ, pokrenjaš svoj život, taj mora biti domaćin. U najlepšem onom značenju. Razumem, razumem. I ona onda to da posljedna. I još ništa se ona ne izjašnjava, na onu moju. Da. I odemo mi kod njenih roditelja i njena pokojna baba. To je stvarno, mislim, ovako, ali ja moram da ispričam kako jeste. Kaže njena baba, je li, kaže, da vas pitam vas dvojica, malo po južnjačku. Kaže, ovi prasci što imamo, jel da ih čuvamo za jesen ili da prodajemo? Znači, pitanje je više nego jasno. Jel da čuvamo, da će biti svadbe. A ja kažem, čuvajte. I to sve je bilo tako. I onda je tako krenulo. Još mi je do tebe stalo, ja bez tebe ne mogu i neću. Kad nam krene i kad nam stane, zajedno se borimo za sreću. U čemu je naša tajna, kad bi mogao da mi kaže neko, šta me to za tebe veže, kad smo blizu i kad smo daleko. Da li je to navika i ljubav traje, znam da bez tebe ne mogu dalje. Našli smo sreću u moru tuge, jer nikad nismo slušali druge. Da li je to navika i ljubav traje, znam da bez tebe ne mogu dalje. Našli smo sreću u moru tuge, jer nikad nismo slušali druge. Thank you.
tebe mi nikad nije dosta, još hiljadu godina da živim i da probam to što niko nije, kraj tebe bih opet da se smiri. I sad spavam na ramenu tvome, ko što beše još od prvog dana. Znam kraj tebe nikad neću biti, od sumraka do svitanja sama. Da li je to navika i ljubav traje, znam da bez tebe ne mogu dalje. Našli smo sreću u moru tuge, jer nikad nismo slušali druge. Da li je to navika i ljubav traje, znam da bez tebe ne mogu dalje. Našli smo sreću u moru tuge, jer nikad nismo slušali druge. Da li je to navika i ljubav traje, znam da bez tebe ne mogu dalje. Našli smo sreću u moru tuge, jer nikad nismo slušali druge. Da li je to navika i ljubav traje, znam da bez tebe ne mogu dalje. Našli smo sreću u moru tuge, jer nikad nismo slušali druge. Biljana mi je ispričala fantastičnu priču vezanu za vašu svadbu. Da je to bio događaj ne samo u Gornjem Milanovcu, ne samo u Šumadiji, nego događaj u čitavoj Srbiji. Da ste vi pozvali 500 gostiju, da. Koliko zapravo u hotelu Gornjem Milanovcu. A mnogo više je došlo. A došlo je 1000 ljudi. Mnogo je više došlo, imali smo onda veliki problem, gde da smestimo sve to. Šta je to bilo, Laco? Pa znate kako, ja sam išao pošteno to, ja, znaš, ono, došlo je mnogo više ljudi, jer su ljudi hteli da vide, mislim, ja nikom ne znam. Vi ste bili najpopularniji par u tom trenutku. Naravno, došli su iz Makedonije, iz Bosne, i onda smo otvorili i treću salu, pa nismo imali dovoljno konobara, pa onda je direktor hotela zatvorio jedan restoran koji je trebao da radi, pa je i te konobare preveo i tako, ali na kraju je, ali kad sad pomislim na tu muku, nikad se više ženio ne bi. Mislim, pa da, ne bi mogu, pravio svadbu. Da, razumem, mogu da zamislim vaš šok, Biljanin i tvoj, kad ste vi sišli dole i videli da, ja, da ljudi nemaju gde da sede. A ovako ja sedim i sad vidim mog prijatelja iz Beča kako stoji. I sad ja bi ustao da on sedam čovjek došao iz Beča, ali šta ću s onima drugim? I nekako otvorismo treću salu, otvoriše ovi konobar i šef, i sedoše svi i meni te pada kamen sa srca. Znate, onda nekako nije to onda bilo obezbeđenje. Sad vidite, malo, pa po tim veseljima imaju obezbeđenje, pa bodyguard, pa ko je pozvan. Ja sam rekao, neka, sedi koliko može, neka bude. Bilo je dosta kolega i... Da, bila je jedna od posećenih... Ali moram kažem, to je bila prva javna svadba. Do tad je važilo pravilo da javne ličnosti ne treba to da rade javno, da to umanjuje neku popularnost, da to ovo ono... Da se krije ko ima ženu, ko ima dete. Pa ne mogu ja živjeti tako. Tako je. Ja valjda treba živim normalno život. To čime se ja bavim, to nema nikakve veze. Ja idem na svadbe, volim da meni dođu ljudi i to se onako kako po pravim srpskim običajima kako treba da se... Da se to je bila prva javna. Prvno je, da. I onda to bilo na trećem kanalu, pa... Sve se novine, ja gledala. Ovaj, i tako, i tad je isto to bilo, ovaj, pa... Isto bilo je ljubomornih kolega, pa je neko, šta im to treba, to, pa znaš, uve, pa ne možeš ti našim narodu nikad, ne možeš ti da ugodiš. Da nisi pravi, on bi rekla, vidi i stipse, neće da pravi. Ja ne bi mogla da izdržim, ja bi tom ljubomornom kolegi danas rekla, sram te bilo, ali ti si takav čovjek, pa ne možeš, da. Pa nema potrebe. Mislim, znate, svi se mi negde na kraju nekog puta, svi se mi prepoznamo i svi znamo, ovaj, otprilike, ne moraš ti nekog voliti, ali svi otprilike znamo ko je ko. Jeste. Koliko te je promenio život u dvoje, brak? Je li to uopšte promenio? Koliko... Yes. Kako? Yes. Promenio me na bolje. Jer ja sam... ja imam prvo preduslov da trajam u dvoje, da umem da funkcionišem u dvoje, zato što sam gledao u mog oca. Sve sam ja... Sve se u životu naučio. I kako biti domaćin i...
i kako otići na pijacu i kako pripremiti slavu. Ja sam sve to učio. I danas ja kad slavim, ja kažem sinu, sve gledaj kako ja radim, jednoga dana ćeš ti preuzeti tu slavu, pa ćeš ti biti domaćin i ono sve. Znači sve, ja imam te preduslove da mogu da funkcionišem u dvoje. Znači nisam od onih ljudi, ja sam voleo da izlazim. Kad sam ja bio mlad, možda samo da me vežeš, da negde ne odem, tamo posle. Ali sam znao, onog momenta kad sam se oženio, da to više ne treba da bude tako. Mislim, možeš sad ti, ali onda se postavlja svrsishodnost, što si se uopšte ženio, ako ćeš ti sad nešto da momkuješ, da glumiš nekog boema, da skitaš svaku noć, da ostaješ ono. Ja sam onda to sveo na neku manju meru, da idemo zajedno i život u dvoje me promenio. Do toj mere da sam uvek gledao da nikad ne kažem ja. Ako moram da kažem ja, da kažem ja, da uvek kažem mi. Ja moram opet ti pružim ruku. Izvinjala, opet moram. Ova emisija će se pretvoriti u moje pružanje ruke tebi. Ja samo zaista pričam onako iskreno. Uvijek da govorim mi. I dan danas, iako smo 35 godina, ne, 2019 će biti 30 godina braka, ali kada računam ovo sa zabavljanjem... Sve ukupno zajedno, da. Da, 30 godina, tačno. Uvijek gledam, znaš, ako nešto pričam, uvijek gledam da nju ne izostavim iz toga. Pa da kažem, ja sam to bio, uvijek kažem mi, ili kad se obraćamo Ivanu, uvijek kažem ja i majka, ne kažem ja. Ja i majka i tako. Da, to je divno, da. Kako je izgledalo sada dve popularne ličnosti u braku? Rekao smo prvi, taj neki ljudi su prvi put videli tu neku svadbu vašu zajedno. Kako je sad to posao? Gledali ste da zajedno putujete ili je svako vodio račun o svojoj karijeri? Pošto ste stvarno oboje bili jako popularni u tom trenutku. Ona je bila popularnija od mene. Biljana je bila popularnija od mene, pogotovo tih godina u braku, ali to je nešto što mene nije smetalo. Bez obzira na to što si bio ljubomoran. Pa ne, nije mi smetalo. Mislim, valjda onog momenta kad se naučiš, onog momenta kad osjetiš da se raduješ njenom uspehu, onda smo to zaista mi. Ako tu ima rivaliteta, tu ne može da uspe. Znači, ja sam odmah se dogovorili i njoj do znanja dao, znači, nikakav rivalitet nema, ne postoji. Znači, mi moramo funkcionišemo kao tim, tako ćemo lakše proći kroz život i to je zaista tako i bilo. I ona je toliko požrtvovana bila što se mene tiče, da je ona mene toliko podržavala u svemu da ja nemam reći. Znaš, kad bi sad u jednoj reči trebao da kažem ono, šta je to najbolje što ti se u životu desilo? Naravno, posle Ivanovog rođenja. Ja bih rekao, moj najbolje u životu što mi se desilo, desilo mi se Biljana. Aco, ja bih te sad izljubila ovde, ali neću, dva puta sam ti pružila ruku, svaka ti čast, stvarno. A kakva je tvoja reakcija bila kada si saznala da ćeš postati tata? Svako u životu ima svoje muke. Ja sam o tome gledao da ne pričam. Mi smo bili, eto, 10 godina bez dece i to je negde ostavilo. To je negde pritiskalo? To je ostavilo negde traga, znate. Osjetio sam ja i te poglede nedobronamerne. Nedobronamerne na sebi. Osjetio sam i te neizgovorene reči. Neizgovorene. Ali, eto, nekako smo sa tim živeli, ali sam stalno verovao, ima Boga. Ima Boga. I bilo je bombardovanje i eto, mislim, ja nisam o tome nikad pričao, pa mi je zato malo ovako, bilo je bombardovanje i mi smo imali tretmane medicinske i ja sam u jednom momentu rekao, Biljo, sad se spašava glava. O tome ćemo kad se bude ovo sve završilo, ovo ludilo i ovo bombardovanje i sve. Sad, tad nije bilo menjačica, ništa, ovo nije bilo. I sad ja treba da idem negde na pijac da promenim 100 maraka, da platim neke račune, ovo, ništa. A oni najavljuju ono po komšiluku, znate, širenje panike kakvo je bilo. Večeras će da bace, ne znam, neku od 50 tona, još gore kod nas na Straževice, na Petlovom brdu. To je i danju i noću, to je, znači, bilo, jer su tu Straževicu, znači, gađali najviše.
A u međuvremenu Biljana treba da zove doktorku da sazna test. Ovaj. A ja kažem, dobro, mislim, sad nije ni bitno toliko, ja kao, znaš, onda utešim, rekao, kao, sad se glava spašava, pa posjećemo kad prođe ovo ratno stanje i ovo sve. Sad ja imam jedan običaj u životu, da kad želim da mi se nešto dobro desi, ja pustim vodu da teče. I to je nekako simbol voda kad teče, to je simbol neke snage, nešto ide. I ovaj, ja pustim vodu i ona uzela telefon, pa kad ja zovem, pa zove, rekao, ajde, znaš, ono i sad pustim tu vodu da ide i da kad bude rekla da je ovaj, da je negativno, da se umijem, pa idemo dalje, život. Znaš, ja kako sam pustila vode ide, ja gledam i čujem nju kako kaže, stvarno, ne mogu da verujem. I u tom momentu se ispustio sapun. Ja, doktorka, ja ne mogu da verujem. I evo, mislim, meni poče srce ovako da udara. I ja, izuzim, ona kaže, trudna si. Sad, ja ne smem mnogo da se radujem, jer večeras su ovi najavili da će neko od 50 tona, 5 tona, ne znam ja šta je više, sve ono bilo. I ovaj, ja je zagrlim, ona počne plače tu, ja je zagrlim. I ovaj, ba bilo je, mislim, a uveče treba da idemo na most, jer su svi pevači, onda smo pevali na onim mostovima, znate ono, da. Kao prkosili smo. Ovaj, jasno. Da. Meni se pomešale emocije, znaš, pomešalo mi se i ta trudnoća, i taj rat, i to bombardovanje. I rodoljublje. I, ta, i sve mi se tu pomešalo i ja sam tu nešto i pevo i govorio sam i poeziju i sve mi je onako, sve mi došlo bilo. I onda ide druge muke. Kako izneti trudnoću njenu, sa kako će ona da iznese trudnoću a u ratnom stanju, a ovi ubiše ovaj, svaku noć. I mi onda odlučimo da idemo za Nemačku kod naše prijateljice, da ona bar te prvo rizično tu trudnoću ovaj, savlada, pa posle ćemo... Da, bez stresa i nervoza. Da, ali ona neće da ide, a moja majka, moj otac, moja sestra, kako ću, ja kažem, ja šta, moraš, moramo, ti se sažrtvuješ na ovo. I jedva sam je ubedio i mi odemo ovaj, negde, tamo negde na polovini bombardovanja, odemo za Nemačku dok se trudoća nije učvrstila. I onda se vratimo i dočekali smo taj 9. decembar 1999. Četiri devetke ima tu. Sjajno. 1999. 9. decembar i onda se rodio Ivan i život se promenio na bolje, na lepše. Sve je krenulo super, da. Jesi li se napio kad se rodio Ivan? Jesam. Jesu li te čepali onako jesam, sve? Jesam, ali nisam do one mere da žaš na ono. Da. Ipak sam ovaj, morao, ipak ja to su gosti, ono, sve cepali su me. Puno je kolega bilo i pevali smo i plakali. I ovaj, danas kad gledam te slike, kako je to tako brzo prošlo. On je treći razred gimnazije, sljedeće godine slavimo punoletstvo. Biće ovako jedna velika fešta. Biće, Boga mi i zaslužio da bude velika fešta. Ali kakav si bio tata? Na početku. Jesi li negde bio kao tvoj otac ili si bio drugačiji? Možda zato što si Ivana dugo očekivao, možda si bio plašljiviji, brižljiviji, onako vodio računa o njemu, ili si bio, ili si Bilji prepustio da ona bude glavno komandujuća u svemu tome? Pa bila je, Bilja je naravno bila glavno komandujuća, dolazile su ove žene koje se bave time, da nas upute u sve taj, u taj način kako sve to treba da funkcioniše. Onda je stvarno bila puna kuća, mi smo još tad bili u stanu, pa mali stančić, pa moja majka, pa njena majka, pa moja svastika Biljina sestra, pa su tu svi dolazili, ovo ono, to je stvarno bilo, ali ovaj, Bilja je to iznala, ja sam morao da idem da radim, sam morao da idem da pevam i znaš, ono, Bilja je to sve iznala herojski uz pomoć i moje majke, i njene majke, i sestre, i komšiluka, svi su to bili, stvarno su ga svi pazili, ko da je kralj bio. A kakav si tata? Si strog? Pa trudim se da ne budem strog. Jedino kad mora. Jedino kad mora i on dođe nekad kod mene i tako kupi me na tu rečenicu. Ćale, kaži Kevi, s tobom mogu lakše. Kaži Kevi, ne da mi da idem tamo, a petak je veče i ovo ono da ja... Znaš, trudim moraš se, da urgiraš kod Bilje. Da, nemam ja vremena, mislim, da ja sad pravim neko spartansko vaspitanje.
Ja sam dobio dete u 38. godini. 38 godina sam imao kad si imam rodio. I, znaš, kaže, treba biti strog, treba ovo, ono. Ne. Treba samo mnogo ljubavi. Nemam ja vremena za nikakvo spartansko vaspitanje i ono. Ja imam vremena samo za ljubav. Ja imam vremena samo za lepu reč i ono. Za ono, onaj drugi deo, stroži taj to prepustan bilje. Da. A kako je Ivan dete? Kako je bio kao dečak, kakav je danas? Jel te podsjeća negde na sebe? Da. I kako je njegova interesovanja? I to je ona možda nešto što, i nešto što mi nije drago. Mnogo liči na mene. Stvarno? Da, ali mnogo liči na mene. I gledam i kampanjac je isto kao i ja. Sve ostavlja za zadnji čas. Inače, ovako je mnogo dobar dečko. Znaš, dobar je dečko, ima dobru dušu, voli drugare, drugarice. On će da se žrtvuje. Pričala mi je njegova profesorka da kaže da jednom prilikom je sedeo sa svojom drugaricom i samo je jedna knjiga bila. I kaže, ja vidim da je njegova, da ona nema knjigu. I ja pitam, čija je knjiga, a on kaže, njena. Znači, on žrtvuje sebe da je zaštiti. Dobar je dečko. To je divna osobina. Njegova sfera interesovanja su, on tako istoriju zna, ali ne samo našu srpsku istoriju, nego uopšte svetsku istoriju. Tu mi je drago, recimo, da sam ga tim virusom zarazio. Mm-hmm. On je, recimo, bio jednom, na večeri smo bili sa nekim našim prijateljima i onda slučajno tako krenula priča kad je on se otvorio i kad je on pričao našu srpsku istoriju, ali recimo od kraljeva naših, od dinastija, i Obrenovića i Karađorđevića, pa ko je na čije mesto došao, koji ustav je značajan, iz kojeg, oni su ljudi ovako, još bio tad manji, znaš, ono pa interesantan bio. Tako, interesuju ga društvene nauke, i interesuju ga narodna muzika. Da, to nam je Biljana rekla i zato hoću da te pitam. Je li talentovan? Talentovan jeste. Voli narodnjake, voli te trilere, sve to, on to ja čujem u prolazu, ovo, ono, sve. Međutim, još nema formiran glas. Još je to onako dečije, onako gledan. Sačekaj ću da prođe ova mutacija, kad mu sazri glas, pa onda ćemo da sednemo, pa ćemo da se izdogovaramo šta i dalje kako. Da vidimo šta ćemo i kako ćemo. Hoćeš li ga podržati? Hoćeš li mu pomoći da, recimo, Bilje i ti ga vodite s ovom na turnjaj? Ukoliko se pokaže da može. A očigledno je talentovan. Ukoliko se odluči, ja ću naravno da ga podržam. Ja ću se setiti moga oca. Kako je podržao mene, to je meni dužnost da podrži svoje dete. Ako nešto vole. Jer najveći greh koji čovjek može da nosi na svojoj duši, ne dati nekom da radi ono što voli. Bez obzira sad kako ti imaš viđenje, koliko je to teško, koliko je to, pa nije to za, od čega ćeš ti živeti, da li je to siguran prihod, to su parole. Mislim, da budemo onako iskreni. To su parole. Kad ti pustiš dete da ti bude srećno i kad pustiš da radi ono što voli, ti si svoju misiju završio. A posle putevi gospodi su, vidjet ćemo šta će biti. Mislim, nikom ne piše na čelu da li će biti ono. Jeste. Je li vam svesna koliko ste, kakvu karijeru imate Biljana i ti? I koliko ste u ovoj muzici ostavili traga i ko ste zapravo vas dvoje? Pa negde jeste, mada mi gledamo da ga time ne opterete. On ne gleda naše emisije, kao mali je gledao, znaš, on ne gleda naše emisije, niti ja insistiram da gleda naš ovo, ono, ako slučajno se nađe tu, on pogleda, ali nikad nismo hteli da mi sad tu nešto, eto, mi smo neki poznati pevači, mi smo njegov mama i tata i tu se priča završava, nešto radimo tamo, neki javni posao, nešto, zabavljamo ovaj narod. Dobro, kada kažeš radim u javni posao, ti stvarno imaš dobru i uspešnu karijeru i stvarno si ime i prezime u ovom poslu. Sad kad se osvrneš unazad, je li to do sada? Znači ti si sada negde na pola, nećemo još da sumiramo rezultate, još je rano za to, ali u dosadašnjoj karijeri, je li to što si želeo kada si sa svojim ocem otišao kod Vukasa, kada si rekao ja hoću da pevam, ja hoću da postanem pevač, neću da studiram prava? Pa ovako da budem iskren, dobio sam i više nego što sam očekivao. Stvarno? Evo, znači časno reč. Dobio sam i više nego što sam očekivao. Obišao sam svet tri puta uzduž i poprko. Ostvario divna prijateljstva koja i dan danas traju. A sačuvao negde onog acu onog iz Milanovca. Sačuvao sam negde u svojoj duši. Nisam dozvolio da mi može sve da mi uzmu.
ali dušu nisam, dušu svoju sam sačuvao. Jeste, znači sazreo si u odnosu na onog 20-godišnjaka iz Milanovca, jeste potpuno si drugačiji, ali što se tiče tih nekih unutrašnjeg tog nekog mira i prema ljudima ponašanja si ostao isti. Ostao sam isti, da, ostao sam onaj Jasa iz Milanovca, sa svojim manama, sa svojim vrlinama, malo više vrlina nego mana. Da, a koje su ti vrline, a koje mane? Kad se ovako suma sumarom. Pa krenut ću od mana. Jako trenutan sam. Mogu trenutno da reagujem loše i posle da budu žao. Mogu da kažem da kažem nešto kad je nešto što ne mislim, ponese me nešto. Nemam ono 1, 2, 3, sačekaj, udahni pa izdahni. Nego tako sam nagao, znaš. I a vrline, pa postojan sam u... Odan sam, veran sam, pošten sam. Eto, mislim, ako tu treba ključna reč da se nađe, pošten. Da. Ne samo pošten u životu, nego pošten sam prema ljudima, prema u odnosima, razumem, da, razumem, da. Kada sve sabereš i kada sve staviš na vagu, kada staviš i Bilju i tebe i tvoju karijeru i onaj život koji si imao sa svojim roditeljima i uopšte čitav svoj život, šta je ono čega bi se sada odrekao, a da bude kao što je sada? Jer postoji nešto što je u životu što ti je smetalo, što ti je ovaj posao doneo, a nisi tražio? Jel te negde život prosto ošamario, radeći ovaj posao? Pa sigurno da jeste. Bilo je tu i razočarenja. Jel bilo neka trenutaka kada si rekao ja neću više ovo da radim? Nemo. Bilo je. Nije bilo trenutaka da neću da radim. Ali bilo je trenutaka kad jednostavno osjetiš jedno veliko zasićenje. Kad osjetiš možda ne znam neku zaludnost, kažeš pa dobro, dosta je bilo, ne mogu više. Ali to srećom ne traje puno. A jel osjetiš onu vrstu razočarenja kada uložiš sve, i svoje znanje, i svoj glas, i talenat, i novac na kraju krajeva koji nikako nije mali? Ljudi se misle da pevači vrlo lako i lagodno žive, ali je vrlo teško doći do dobre pesme. Pesmu treba i platiti, treba i zaraditi sve, taj novac. Sve. Nikako to nije lako. I kada ti sve uradiš da bude dobro, a pesma ne prođe kako treba. Kako ne? Jel tu osjetiš nekad, pa ne mogu više, dosta je, neću? Pazi, ti u jednu pesmu prvo ti veruješ u nju. Znači, prvi preduslov da se nekome dopadne je ispunjen, znači sviđa se meni. Znači, prvi preduslov je da će se i nekom drugom svidjeti. I onda ti sve uradiš kako treba i sve i donesiš i sve i na kraju to ne prođe onako kako si ti očekivao. Naravno da čovjek osjeti jedno razočarenje, kažeš pa Bože, koliko je ova bolja pesma od one, a vidi ona prođe, pa ima li ovaj narod malo uši. Međutim, onda prođe neko vreme pa kaže neko sretni pa kaže e, kako je dobra ona pesma, baš ta. Znači, sedeo sam kući i ovako sam je slušao, i te pozove telefonom. Ja ti to dođi kao nagrada. I ti kažeš onda, pa dobro, nismo džabe kreće. Znači, ima bar jedan koji isto razmišlja kao ja. Da, dobro, to je sjajno. Uvek kada emisiju privodim kraju, ja svoje goste pitam o njihovom jednom sasvim običnom danu u životu. Kako izgleda kada Aleksandar Ilić ne radi? Kako izgleda kada je Aleksandar Ilić u svojem domu i da li imaš neke rituale? Da. Jer postoji nešto čime se Biljana i ti posebno bavite? Najviše volim kad nemam nikad. Znači, onako pred buđenje ja već osetim u glavi da je danas dan D. Mislim, šalim se naravno, dan D. Znači, nemam nikakvu obavezu. I onda već budim se i razmišljam da li da pijem kafu kući ili da pijem u kafiću, da se moje društvo tu komšije, da se okupljamo, onako. Ako je lepo vreme, idem u kafić. Ako je loše vreme, onda ja stavljam džezvu, budim Bilju, ajde, pijemo kafu i onda tu uz kafu pravimo dnevnik, ne dnevnik, nego pravimo plan šta će danas, šta je prioritet, šta ćemo da radimo. I volim tako, kad nemam nikakvu obavezu, da čitam nešto, i dan danas čitam. Čitam bilo šta. Recimo ono što sam preskočio, što sam morao da čitam, pa nadvoje, natroje, sad uzrastio, pa čitam malo Andrića, pa Pećića, recimo. Sad godine koje su... Sad čitam godine koje su pojeli Skakavci. Eto, trebao sam to ranije da uradim, ali sad mi je to nešto. Nikad nije kasno. I tako to je jedan lep, običan dan.
Nema ništa lepše nego kad si kod svoje kuće, sa svojima, gledaš kroz prozor kako pada neki sneg ili neka kišica, a ti si kod svoje kuće, čekaš da Ivan dođe iz škole. Jel pomažeš Biljani? Ili ideš, jesi spoljni momak, ono nabavka do prodavnice? Samo to. Ništa više, jer za neko čišćenje i za neki kirbi, možda eventualno ako moram, znaš, ali pošto me ukoči leđa često, onda ona gleda da me oslobodi. Tako da, dobro je to što sam ja na vreme shvatio da stvarno ono, znaš, to svi koriste to, ali to treba godine da prođe da bi čovjek shvatio. Da stvarno sreću čine male stvari. Yes. To kad ti neko kaže kad si mlad, ti kažeš, daj. Ali međutim, kad dođeš u neke ovako srednje godine, kad uploviš u tu mirnu luku, gde sam ja sad, onda je zaista to najlepše. Yes. Onda... Kakvi su vam planovi? I vaši privatni, a i boga mi tvoji što se tiče karijere? Nema predaje, idemo dalje, nema stajanja. Nešto mi ide dobro zadnjih 5 godina. Ja volim ide da pucam. Ide mi jako dobro. Nekad pomislim da stavim neki kamenčić u cipelu i taman kad pomislim, ova godina sad koja dođe, ona će biti teška, vidiš i ovi ekonomski stručnjaci najavljuju, a meni svaka godina sve bolja. I eto, tako nek se nastavi. Idemo za Kanadu sad. Za novu godinu si pre toga u Bugarskoj? U Bugarskoj, u čuveni njihov skijaški centar, zove se Bansko. Sjajno. Neću da se skijam, mislim, nisu mi potrebne te fratolomije sad. Ali ćeš zato da divno pevaš. Da, ostaću jedan dan, možda onako malo, da se nadišem vazduha i da se šetam po tim stazama. A 9. Biljana i ti idete zajedno? A 9. januara idemo za Kanadu i to se posebno radimo. I prošle godine smo bili i opet su nas pozvali iz Oplenca, jer to je možda najbolji srpski klub u Severnoj Americi, zove se Oplenac u Torontu, to je predivan doček, to su toliko divni, ljubasni ljudi koje odavno nisam tako sreo. I jeste mnogo hladno, nema tu nekog šetanja velikog, jer je mnogo vetar i ono hladno, ali je duša ispunjena, puno je srce, zato što su naši ljudi toliko tamo ljubazni, toliko žele da ti pokažu sve, da te vode, da vidiš ovo, ono. Tako da, eto, ponovo se radimo, opet što rekao jedan moj prijatelj, ma važno je da se skita. Da, apsolutno. Aco, beskreno ti hvala. Uživala sam stvarno, ali najviše ti hvala na iskrenosti. Zaista si bio iskren i divno si nam pričao o svemu. Bio sam iskren, vodio sam računa da ne skrenem u neku patetiku. Rekao sam neke stvari koje nikad nisam ispričao, jer sam ambijent ove emisije zahteva da iz čoveka izađe i ono što godinama nekad držimo zaključano. Hvala ti neizmjerno na tome, a stvarno ti hvala na iskrenosti i ovako nam je prošlo. Hvala ti. Hvala, pozdravim Biljanu, Ivanu puno. Također, hvala. Eto, poštovani gledalci, šta da vam kažem, Aleksandar Ilić, ne volite ga uzalud, kao ni mi se naravno vidimo sljedeće nedelje.